Porodica je sama po sebi vrednost, a kada se porodica još udruži u zajednički posao, oslanjajući se na tradiciju, znanje i nove naraštaje, uspeh je zagarantovan. Zato u ovoj emisiji Znanje i manja govore. Porodica Mladena Minića iz sela Sekurić kod Jagodine. Svaki novi član domaćinstva, inspiracija za posao više. Porodica Ilić iz sela Obreš kod Varvarina. Kako je nastao brend Zdravo kod Rusa. Nemanja Didić sa porodicom se vratio iz inostranstva da se bavi poljoprivredom. Šta je naučio o gajenju gođi bobica? Miljana i Ranko Pantelić iz Selišta, peta generacija kalemara, rešena da osnaže porodični posao i osvoje svet. Stefan Stefanović, umetnost dostojna Hilandara. Vrelom letnjem danu uspeli smo da okupimo sve članove porodice Minić. Mladen je agroekonomista, a Marina pedagog. Svoju budućnost vide u selu Sekurić kod Jagodine, okruženi pašnjacima, pšeničnim poljima, svojim stadom, a pre svega decom. Dragi moji Minići, svaki put kad dođem imamo jednog, još jednog člana. Marina, Vidaka smo upoznali, je li tako? Koliko Vidak sad ima godina? Vidak ima 3,5. 3,5? 3,5. A Jakija niste. Jaki će uskoro napuniti 2. Divno. I čekate i treće dete. Tako je. Treće je na putu. U kom ste mesecu? U 4. Kako vam prijaju ove vrućine? Je li naporno? Pa jeste malo, ali opet ovde kod nas na selu je malo svežije, drugačije, tako da je i prijatnije. Mladen je agroekonomista, a vi ste pedagog. U međuvremenu ste uspeli da se zaposlite. Da, tako je. Čekala sam malo duže vreme, ali na kraju se eto ukazala prilika i uspela sam i da se zaposlim u struci. I gde radite? U osnovnoj školi Radislav Nikčević u selu Majur. Da, i vi ste pedagog za one koji ne znaju. Mladene, Sekurić je mnogo lepo selo. Ja mislim jedno od najlepših u Srbiji. Međutim, opština Rekovac sama pa sebi, pa pretpostavljam da se to odnosi i na selo, sve manji broj stanovnika. Veliki odliv, staračka domaćinstva, veoma mali broj mladih koji se zadržavaju. Ono neki način, ono što sam uradio ja i što mi je želja kroz svoj život dalje, to je ta motivacija i motivacija mladih ljudi i uspešnih ljudi, kako motivacija za poljoprivredom, za svojom kućom, za kućnim pragom, tako i danas za prvenstveno za opstanak mladi i bukvalno, evo malo se ne da ne prođe dan i kad sam ovde, jednostavno svaki dan želim da posvetim tome da pomognem nekom mladom i da mu ulijem želju, motivaciju i sve ono drugo u suštini što mogu u životu, kako obrade zemlje, pružene nekih poljoprivrednih usluga, kako nekim drugim domaćinstvima, kako drugim ljudima, tako i eto za taj, da kažem, neki razvoj opšti sela i neke kulture i tradicije i da eto prikažem stanovništvu da moramo da se borimo za jedni druge, da nam je selo izuzetno jedna bitna stavka u životu, kako nama, kako možemo da ostvarimo, da kažem, neki bolji, zdraviji, normalniji život, da ne jurimo preterano, da ne trčimo, da živimo normalno u skladu sa prirodom, tako eto pravimo razne manifestacije i eto posvećujem se maksimalno selu, što kaže, kroz neki taj društveni život i ekonomski. Pretpostavljam upravo zato što želite da obezbedite i neku lepu sredinu za svoju decu, radite što više na sadržajima, koliko sam shvatila, da se selo oživi na jedan drugi način, da dođu i ljudi sa strane, da vas upoznaju. Apsolutno, radimo da na tom razvoju infrastrukture, ovde je postala jedna manifestacija u selu Levečka Pasuljada, koji je to jednogodišnje okupi veliki broj ljudi, prvo smo pomogli tu manifestaciju i u samoj smo organizaciji, zato smo krenuli sa drugim manifestacijama. Trenutno pravimo ekokamp za porodične ljude da dovedu decu, da ih odvedu u prirodu, zdravu sredinu, radit ćemo okupljanje što više sa decom, da deca što više vremena provedu na selu, u okruženju, sa domaćim životinjama, sa prirodom, sa svim ostalim. 21. jula pravimo i jedan trail trku, jer ja sam, kao što znate, bavio se atletikom, sportista sam i želim da dovedem ovde i sportiste, znači da radimo na tom razvoju, da kažem, sela na
na tom nekom ruralnom turizmu. Zatim 3. augusta imamo drugu organizaciju, to je GPIADA u selu, čovjek iz sela koji se bavi nekim drugim aktivnostima, ali isto stalno smo u kontaktu sa njim. Shvata on i što mi radimo i automatski smo i njega podržali u svojoj manifestaciji, tako da eto, želimo da obogatimo taj, da kažem, sadržaj, pogotovo preko leta, kad znamo da ljudi iz dijaspore i sa strane i iz većih gradova mogu da dođu u naše selo, da obiđu našu planinu, jednostavno da provedu lepe trenutke sa svojim porodicama i sa svojim bližnjim. A imate lepu ideju i da se Juhor stavi pod zaštitu? Da, da, to nam je cilj. Ovde zajedno sa ljudima iz sela smo obnovili izvore, obnovili kladence, radimo na uređenju pešačkih staza, znači i dalje na toj infrastrukturi koja se tiče planine. Ovaj bivši maratonac zajedno sa porodicom čuva 200 ovaca i obrađuje nešto više od 30 hektara zemlje. Od prošle godine uložili su u ratarske kulture, ali i u kombajn, ne nov, ali u dobrom stanju. Posao se počinje, kaže Mladen, 4 sata pod kombajnom, a zatim 2 sata za kombajnom. Kombajn radi, srce ti je na mestu, čini mi se. Jeste, iskreno, malo nekako slučajna odluka, možda malo nepromišljena prošle godine. Uvek čekamo, znamo da je frka u selu, jedan ili eventualno dva kombajna, reko ajde, da uzmem i za mene i za par ljudi tu sa kojima sarađujem i da pomognem ovim ljudima u selu. I zbog vremenskih uslova i zbog svega, mislim, teško je u nekom rasponu stići, a ja sam iz godine u godinu počeo da sejem malo više žitarica i više kukuruza i onda sam mislio da mi je to potrebno na gazdinstvo. Odlučio sam se za kupovinu od dobro poznatog prijatelja koji ima od 3 kombajna kući. Jednog je, što kaže, hteo da proda i eto, stigao je kod mene i zadovoljni smo, hvala Bogu. U odnosu na prošlu godinu, ipak je ova godina bolja. Kako mi se čini sad za prvi krug, izuzetno bolja. Prošle godine je primenjena sva agrotehnika, 5-6 kg đubre, prihrane sve u vreme prskanje, ali prošle godine smo imali klast po 64 zrna, od toga 20 i nešto je bilo, da kažemo, šuljivo, kako naš narod kaže, to je sitno propadalo kroz kombajn, nije moglo da ga vrše. Ostajalo nam 24 zrna, 20-ak je isto bilo zbog bolesti i zbog kiše neoprašeno. Pšenica je bila, da kažem, na izgled u perfektnom stanju. Znači, procene su bile da ide preko 7 tona, međutim, to nije bilo ni 3. Ove godine, iskreno, nisam očekivao ništa, ali vidim da je zrno ekstra naliveno. Bolje. Da je izuzetno bolje. Onaj ko radi, zna da bilo šta da radite, morate stalno da ulažete. Stalno pričam da investiranje u mehanizaciju je izuzetno isplativo, smanjujemo rokove same setve, smanjujemo svoj rad, stižemo da obradimo i da uradimo, što kaže, nekog drugog posla više i u agrotehnički pravom roku da izađemo na njive kad je to potrebno. Tako da smo se prošle godine odlučili za kupovinu kombajna, stigao je nov traktor, kupili smo tešku tanjiraču i pošto smo u takvom predelu, mora je da ide i čekrka u 100 šuma. Bila je prošla godina malo lošija, tu smo se, da kažem, novčano malo potrošili, a opet drva su nas izvukla po ko zna koju godinu, što kaže, jer eto, bez šume ništa. Imali smo prošlu godinu cenu pšenice obećanih 20 dinara, na kraju kad smo videli račune, plaćena na 18-19, znači, da kažem, protiv velikih ne možemo, moramo da sarađujemo, da radimo, moramo, mašine stoje, znači, jutros sa svojim ocem, što kaže, stalno pravimo neke zajedničke planove, ali ja mu kažem, jednostavno, mašine koje imam, ja ne mogu da pustim zemlju da ne obradim. Nekad je to manje isplativo, nekad malo više, ali jednostavno, mora da se radi. Jedne godine smo zadovoljni, jedne nismo, jedne smo malo manje zadovoljni, to je sve na nama. Kako se ulaže? Da li se mora zadužiti u banci? Da li ste koriste subvencije? Kako zatvorite taj finansijski krug? Mislim, znate da sam agroekonomista. Ono što kaže knjiga, sve investicije koje se tiču mehanizacije objekta zavise od stepena amortizacije. Ako nam je stepen amortizacije 20 godina, zašto se ne zadužiti dugoročnim kreditima? Ako je stepen amortizacije kod priključnih mašina i kod traktora od 5 do 10 godina, zašto ne krediti od 3 do 5 godina? Ja sam prvi traktor za 5 godina isplatio, poslednja rata malte ne pojela i inflacija. Jagaci su poskupili, žito je bilo 36 dinara, ja sam svoju ratu otplatio bukvalno sa hektara zemlje. Znači, moramo zadržavati, a i druga stvar, pre neki dan pričam sa jednim, da kaže, meštaninom mog sela, koji kaže, pa Mladene, ja tek sad vidim u suštini da si ti
napravio pravu stvar. U početku mi se sve to činilo, kaže, nekako nesigurno i nelogično. Kaže, planiram sada i ja traktor jer vidim, kad imam traktor i kad imam ratu kredita, ja ću znati kako da je sprejim. A kući nikada ne mogu da skupim 3, 4, 5 hiljade, a kamoli 40 hiljade euro za nov traktor. Tako da vam je to jednostavno, kad dobijete novu mašinu, dobijete novu motivaciju, znate da morate da radite još više i na kraju se sve to izgura, isplati i, što kaže, idemo dalje. A mogu li se iskoristiti podsticaj od strane ministarstva, IPARD? Traktor je kupljen uz pomoć SCAP projekta, uz projekta Svetske banke. Iskreno, u to sam ušao malo brzopleto, nisam bio finansijski spreman i gazdinstvo nije bilo spremno, niti mu iskreno bilo toliko potrebno ov traktor, ali sam se plašio da ne propustim jednu šansu koja je, kako sam ja nazivao i svima na predanjima pričao, izuzetna. Znači, država u startu oprašta polovinu novca, 40% iz kredita, 10% ide samo učešće. Tako da jesmo se malo kreditno opteretili u prošloj godini, da kažem, učešćem, ratom kredita, investicijama drugim, ali, kažem, uz rad i uz odricanje, eto, uspeli smo doći na svoje, znači, izuzetan je podsticaj bio. Sad imamo u planu neka IPARD sredstva, 2-3 godine kackamo za tom izgradnjom farme, nismo bili iskreno u mogućnosti zbog eto drugih, jer nam je stvarno i traktor bio neophodan. Ne možemo da držimo 200 ovaca, a da one nemaju šta da jedu. Imali smo jednu godinu koja je bila loša, ovde na farmi je bilo 200 ovaca, bilo je izuzetno teško i za nas i za njih. Privremeni objekti, blato, kiša, sneg, seno, od svakog smo uzeli sve što nije bilo dovoljno kvalitetne, ni kabaste, ni koncentrovane stočne hrane. Kod toga smo, da kažem, propustili jedan broj jagnjadi, ali šta se radi, mislim. Pregurali to, smanjili malo, idemo sad u neku novu priču. Očekujemo željno, znači, izgradnju te farme i još par mašina koje će nam omogućiti lakšu proizvodnju i sve što se može nije teško. Nastavljamo obilazak varvarinskih sela. Put nas vodi u Obrež. U selo iz koga se nekada odlazilo trbuhom za kruhom, danas se vraćaju mladi ljudi koji na dedovini započinju posao. Porodica Ilić uspešno je oživela svoje imanje. Evo nas u dobrom hladu vašeg zasada lešnika. To je jedna zanimljiva poljoprivredna priča za početak poljoprivredna, ali još zanimljivija je zato što ste odlučili da se vratite na porodično imanje posle nekog posla u inostranstvu. Kako ide vaša priča? Mi smo se vratili 2020. iz Austrije konkretno. Ja sam kuvar po struci, korona nas je vratila. Zasad smo podigli 2012. godine sa namerom da neke 2024. se vratimo u našu lepu Srbiju. Korona nas je vratila 2020. i tako smo ostali ovde i trenutno imamo velika očekivanja od ovog novog posla i od zasada lešnika, sve odavde krenulo. Svi poslovni planovi jedne porodice kreću od žene najčešće. Kako ste vi gledali na ovu ideju, na ovaj vaš novi posao i odakle baš lešnik, orah? Ideja za sadnju je bila Sašina, što se tiče oraha, ali što se tiče lešnika moram da uzmem sebi priznanje da sam ja bila inicijator da se preposadi lešnik, zato što mi se čini da se lešnik u tom trenutku, to je bilo 2012. godine, da ga malo ima, da je dosta tražen, da se više koristi nego orah i onda smo podelili, pošto od 4 hektara posadili smo pola-pola. Pola oraha, pola lešnika i ispostavilo se da je to bio dobar potez u tom trenutku, zato što evo sada, posle 12 godina, možemo da kažemo da možda čak i veći prihod imamo od lešnika nego od oraha. Ideja o zasadu je jako dobra, ali ona ne donosi rezultate u istoj godini. Koliko je vremena trebalo da prođe i kako su negde tekli vaši poslovni planovi? Prva neka očekivanja, znali smo da nisu realna pre 7. godine, da opet neki rod osetimo, da kažete da imate neki prihod od toga. Prve 3-4 godine možda su i najteže u proizvodnju lešnika, jer tu nema ničega bukvalno. Dok se on primi, dok on krene da raste, normalno treba tu i polivanja, treba i neko okopavanja i ponekog prskanja. Tako da u 7. godini mi smo imali prvi neki prihod i tada smo imali 1570 kg lešnika. Znači, to je 7. godina. Znači, pre toga
Je li to pun rod? Je li to nešto što očekujete iz godine u godinu? Pa iz godine u godinu trebalo bi to da ide napred. On je sad, da kažemo, u punom rodu 12 godina ima. Ove godine bi trebalo normalno da da dosta ploda. Sad ne možemo da kažemo koliko će to biti, ali mi smo zadovoljni za sada, da kažemo. Jer od toga smo krenuli i tako smo došli do finalnog proizvoda. Rekli ste i sami da ste kuvar po obrazovanju. Ovaj deo je sad već razumljiv sa tim kuvarskim znanjem, ali na samom početku trebalo je i napraviti dobar zasad, održati zasad. Jeste imali pomoć poljoprivrednih savjetodavaca, službe? Da, poljoprivredna stanica Kruševac. Na svaki moj poziv odazvali su se da dođu da pogledaju koji je to problem. Imali smo konkretno to problem u orahu. Iz neznanja, normalno, kad smo ga posadili, kad je još bio mlad, pucala je ta kora i oni su našli stručnjaka. To smo sanirali i rešili, tako da smo zahvalni poljoprivrednoj stanici Kruševac. Ubrzo su shvatili da zasad ne treba da izgleda kao sa razglednice, već zatravljan kako bi čuvao vlagu i štitio stablo od sunca. Lešnik je stizao, kako kreće ideja sa proizvodima, sa nekakvim plasmanom? Pretpostavljam da sam lešnik niste stavili u ponudu kao sirov proizvod. U početku jesmo, ali smo shvatili da to je bila vrlo rodna godina za lešnik 2020. na jesen i bilo ga je baš dosta. I cena je bila neka, da kažem, ne znam, možda 500-600 dinara za kilogram, da ga date na veliko. Nama je to bilo onako žao da ga damo za te pare i onda smo krenuli, to je bila eto Sašina ideja da se od te sirovine proba da napravi neki finalni proizvod koji će da uđe na tržište. Nismo mi imali nikakva prevelika očekivanja da uđe na tržište, eto preko te naše, sada već da kažem, udruženja mali proizvođači hrane u Srbiji, stidljivo smo ga ponudili kupcima. Taj lešnik krem koji se slađujemo urmom, zdraviju varijantu namaza za decu, odrasle, za ljude koji vole da se hrane zdravo. Da, videla sam da je mahom bez glutena, mahom se vodi računa o količini šećera, imate sad i neke nove varijante. Molim vas, koji je to prvi proizvod? To je prvi proizvod, je ovaj. Evo ovakva mu je struktura. Tu imamo samo tri sastojka. To je lešnik pečeni, sušena urma i kakao. Naravno, voda da bi rehidrirala urmu, ali to je sve. Proizvod nema konzervanse, nema nikakve šećere, da kažem, sem urme koja sadrži fruktozu. Pasterizuje se i to je sve. Nema glutena, nema nikakvih, da kažem, štetnih onih E oznaka u sastavu. Beli lešnik krem sadrži 70% lešnika i belu krem tablu. Sada, za sada su to mali kapaciteti i od jeseni nadamo se da se to malo više proširi. Vi imate i zasad oraha. Nažalost, kiša nas je omela da dođemo do vaše druge plantaže lešnika i plantaže oraha. Kakva je situacija sa orahom danas na tržištu? Ja ne bih zanemario ovaj proizvod, to je orah krem. Znači, sa 70% oraha. Za orah je malo drugačija situacija, zbog toga što je to se dosta raširilo, da kažem, orah, i dosta ima uvoznički lobi koji nas, da kažem, proizvođače oraha, sa pliće, da kažemo, prosto rečeno, na putu. I trenutno je neka cena na veliko, pričamo o velikom, negde 600 dinara po kilogramu, gde na malo ide tu oko 800-900 dinara po kilogramu oraha. I tu dolazimo do jednog velikog problema što se tiče oraha. I znamo da je orah prevashodno teži za čišćenje, za branje u odnosu na lešnik. Tako da moj ipak bi bio savjet da se ne odustaje ni od oraha, ja ga volim, ali ipak je lešnik, da kažemo, broj jedan po meni. I u proizvodnji i u potražnji isto. Mnogo više se traži lešnik nego orah. Novi ukusi se nižu, a samim tim rastu i obaveze. Porodica ima planove za povećanje proizvodnje, ali ljubomorno čuva kvalitet svoje male kućne proizvodnje.
Za povratak iz inostranstva i obrađivanje porodičnog imanja odlučio se i Nemanja Didić sa porodicom. U želji da doprinesu raznovrsnosti ponude, opredelili su se za proizvodnju goji bobica, ili kako u narodu kažu, vitamina za oči, kojih na našem tržištu nema mnogo. Početak je u svakom smislu bio pun izazova. Mladim ljudima je vrlo teško da se odluče i da odu u inostranstvo. Čini mi se možda čak i teže. Teža je ta odluka da se vrate. Kakav je bio vaš put? Naš je put bio malo onako sa raznim preprekama, ali ipak odluka i želja da se vratimo na svom imanju kod svoje kuće zbog te slobode oko dece isto puno benefita i tako, to je bila naša misao i želja. Zbog toga smo se najviše i vratili. Jelena, kakav je život ovde, a kakav u inostranstvu? Pa, život i ovde tamo je lep. Sad ovde malo više imamo prednosti nego tamo, veću slobodu. Za decu više prostora. Tamo smo živjeli u stanu, ovde imamo kuću. Kvalitetnije se. Dvorište, pa da, sve. Sa nama su i vaše troje dece. Vasilije, najstariji, Anastasija i Vladimir. I, boga mi, čekaju još društvo. Pa da, još jednu seku čekaju. E, pa boga to, boga mi. Preduzeli su sve mere da zasad bude uređen po pravilima. Valjana priprema zemljišta, kvalitetne sadnice, navodnjavanje kap po kap i zasena. Sve su to važna ulaganja, kaže domaćin. Tim pre što pored bobica može da se koristi svaki deo biljke. Početničke greške su možda usporile prinos, ali saradnja sa stručnom službom uštedeće im vreme u predstojećem periodu. Odlučili ste se za zasad goji bobica. Vidim da ste dosta toga i preduzeli. O kakvom je to zasadu reč? Reč je o zasadu crnog goji. Mi smo se to onako malo spontano odlučili baš za crni goji, zato što smo videli da raste popularnost, neki potencijal možda ima, ostalo voće imamo u okolini sve, pa tako, ajde, neki novitet da uvedemo, malo neku inovaciju. Da li podneblje odgovara za početak, jeste to istražili? Pa jesmo, što se tiče podneblja odgovara, nije sporno, možda malo jake vrućine, treba zasena i tako to, ali sve u svemu bez problema, moguće je. Kakvi su vaši planovi za budućnost? Šta ste planirali sa proizvodom? Kakav plasman? Pa ima neka priča da za otkup, mada više smo zainteresovani za samostalni neki plasman na malo ili kako god, ali dakle, samostalna saradnja. Samostalna, da. To bi otprilike trebalo da bude porodični posao. Da, tako je zamišljeno. Goji bobice su inače retke na ovim prostorima. Uticaj na zdravlje, kažu, izuzetno dobar. Je li to bio negde vaš motiv? Jeste, ima i toga, da. Ne samo da su retke kod nas, nego su retke uopšte i u Evropi celoj. Tako da, a baš u Evropi se puno traže. I sve te goji bobice što dolaze u Evropi, dovoze brodovi iz Kine, iz Rusije, otkud znam, i nikako svežeg ploda, tako da imaće priliku da kod nas naručuju svežeg. Pretpostavljam da ste planirali proširenje kada sav posao krene? Za sad trenutno o proširenju i ne planiramo. Ovo što imamo, gledamo da održimo u životu i da imamo i za nas i za naše najmilije, a ostalo, vidjet ćemo kako bude. Dobro, veliki je to posao i u velikoj porodici koju već imate, ali u svakom slučaju je zamisao dobra, pa samo napred. Da, mora, nema druge. Porodica Didić je odlučna u svojoj nameri. Imaju jasne planove za plasman proizvoda i razvoj posla. Radost je dodatna, jer će deca odrastati i ići u školu gde i njihovi roditelji. Dečija graja raspevala je još jedno dvorište u selu Obrež.
Republička direkcija za robne rezerve kupit će 30.000 tona merkantilne pšenice roda 2024. od poljoprivrednih gazdinstava po ceni od 24 dinara za kilogram bez PDV-a. Prijave se daju produktnoj berzi u Novom Sadu. Minimalna količina merkantilne pšenice koju može ponuditi jedno gazdinstvo je 20, a maksimalna 100 tona. Pšenica mora biti sa hektolitrom minimum 76, vlage ispod 13% i proteina minimum 11,5%. Da bi poboljšali kvalitet stada i genetski potencijal, veterinarska stanica iz Bujanovca uvezla je 29 krava iz Nemačke. Radi se o simentalkama koje će stočari moći da kupe uz podršku države koja pokriva 65% od vrednosti investicije, a namenjeni su stočarima iz Bujanovca i Preševa. Ove dve opštine, kao i ceo Pčinjski okrug, su među retkim sredinama u Srbiji koje nisu beležile pad broja muznih krava proteklih godina i pored problema na tržištu mleka. Grad Zrenjanin je raspisao dva javna poziva namenjena podršci poljoprivrednim gazdinstvima. Za investicije u fizičku imovinu i mehanizaciju namenjeno je 4 miliona dinara, dok je u drugom konkursu za unapređenje uslova rada u organskoj proizvodnji obezbeđeno 2 miliona dinara. Po jednoj prijavi gazdinstvo može dobiti do 200.000 dinara. I grad Novi Sad raspisao je konkurs za podršku mladim poljoprivrednicima i za to namenio oko 7,3 miliona dinara. Finansirat će se do 90% vrednosti investicije. U znak zahvalnosti za novi rod pšenice u Muždi kod Zrenjanina su održane žetelačke svečanosti. To je jedna od najdugovečnijih manifestacija ove vrste u Vojvodini. Ovakva okupljenja su važna za očuvanje tradicije jer je sve manje iskusnih kosača koji mogu da pokažu kako se nekada skupljala letina. Učestvovalo je 15 ekipa, organizatori su Udruženje porodičnih gazdinstava Cluster Focus, Mesna zajednica Mužlja i grad Zrenjanin. U Čenti, u porti hrama Svetog velikomučenika Georgija, održana je tradicionalna kolačijada. Osim starih, slanih i slatkih kolača, vredne žene ovog kraja izložile su i domaće rukotvorine, a najbolje među njima dobile su priznanja i zahvalnice. Sredinom protekle nedelje na produktnoj berzi u Novom Sadu cena pšenice je iznosila 20 dinara i 57 para za kilogram. Cena kukuruza je bila 17 dinara i 50 para za kilogram. Cena soje je iznosila 61 dinara i 50 para za kilogram. Cene su bez PDV-a. U dva objekta 300 ovaca. Jagnja se tri puta u dve godine i veoma su mesnate, kažu Ilići koji su stado utrostručili. U savremenu mehanizaciju posao na porodičnoj farmi se brže i lakše uradi. Zašto Ile de France? Kakva je to ovca? Šta je, po čemu je specifična i koliko je zahtevna? Pa, mi smo izabrali nju zato što je to tovno mlečna rasa. Znači, ima dobar adman mesa, ako pričamo da moramo i na klanje jedan deo jaganjaca da dajemo. A drugo, potražnja je za njom veća. I onda smo mislili dve rase, ja sam onda odlučio jednu, ipak lakše je sa jednom se boriti i jednu rasu forsiramo i to je to. Izuzetno su zahtevne i velika količina hrane je potrebna i mnogo rada. Pa sad rada je potrebno šta god da radiš. A što se tiče hrane, kad uporedim sa drugim rasama, to je sa moje strane gledišta. Nije veliki potrošač hrane. Mi idemo na priču temer obroka i gledamo da sva stoka i ovce i bikovi da imaju 24 časa pod sobom obrok ispred sebe. Samo se koncentrovana hrana dodaje ujutru 300 komada, treba tu po meni, ja kažem, to je bilo najlakše kad je bilo 100 komada. To je da prati jedna osoba, da se ne umori i može od toga da se živi pristojno. Ali dobro, mi smo, krenula nam i prodaja i to je se malo i širilo i u malo težim godinama kada je bila skupa hrana, mi smo uspeli da očuvamo stado, da bude u kondiciji, da sve to bude kako je i kad je idealno. Malo je to teže bilo, ali izborili smo se. Dosta je posla? Pa, taman. Ima vremena i da se odmori i da se ode u selo na kafu. Obrađuju 17 hektara, seju i postrne useve, ali i pored dve žetve u toku godine, hranu za ovce dokupljuju. Sejemo grahoricu, grašak, raž, dječan i onda sejemo kukuruz za silažu. Dosta hrane kupimo. Falilo bi nam još jedno na ovu
broj stoke sigurno još 15 hektara. Ali pošto je skup zakup, onda bolje se isplati, manje se mučimo, a u suštini ista je matematika. Još nam recite, to je dobra mehanizacija koja je neophodna za ovakvu proizvodnju. Pa mehanizacije imamo skoro sve. Imamo skoro sve i treba dosta mehanizacije da bi olakšali i ubrzali i olakšali poslove, i pošto je problem malo sa radnom snagom. Medalje i pehari na policama, trud i rad prepoznati su na sajmovima i takmičenjima. Sa plasmanom problema nemaju i kvalitetna grla lako prodaju. Ova godina možemo reći da je bila dobra, prodali smo i priplod lepo jaganjaca i klanična cena je bila lepa. Sad malo su padu, ali nadamo se boljem kao i uvek. I... Stado matičeno? Da, da, sve. Subvencije? Pa, subvencije su, šta ja znam, redovne, ono, predajemo kad izađe javni poziv i čekamo i to je to. Značajne? Naravno, znači nam dosta, pokrijemo hranu. Nekada su Ilići uzgajali krave. Mleko sada proizvode samo za svoje potrebe, a uz ovce na porodičnom imanju u Klenju tove i junad. Lozni, voćni, cvetni. Kalemi mogu biti razni, ali mi ovoga puta govorimo o kalemarstvu mudrosti, domaćina trsteničkih sela koji su zakalemarili ljubav prema životu na selu i svojoj deci pružili sve, dali im izbor, a ona su se vratila na tu ognjenu ljubav, rešeni da osnaže porodične poslove i tako osvoje svet. Da biste ušli u čitaj ovaj ciklus, mora da postoji ljubav za sve to. I da, nama je tata prenao tu ljubav prema kalemu pre svega. Kalemarstvo to je proces, a kalem je nešto što je živo i što ostaje vekovima. Tako da, što je magija? Pa magija je prosto jer vi ovde nemate nekih sredstava. Pri kalemljenju vi imate kalemara kao stručnjaka, kalem kao nož ili njegovo sredstvo da okalemi i da napravi tu biljku, sve ostalo je veština, sve ostalo je ljubav, sve ostalo je praksa. E onda vi tog momenta stvarate nov život, novu biljku i onda, što se kaže, mi tokom leta živimo sa svim ovim biljkama, pratimo njih, pratimo njihov ritam, a naravno nastavljamo i da pratimo njihovu priču sutra kad se od njih stvore vinogradi. Koje su to bile zlatne godine za kalemarstvo? Zlatne godine su bile 80. godine, od 80. do 90. Tada smo imali izvoz za tadašnji Sovjetski savez, gde su išle ogromne količine iz naše kraja. U to vreme nije imalo ni jedne kuće u našem selu da nije radilo sadni materijal. Znači, sve ostalo je bilo sporedno za svoje potrebe, ali sadni materijal je bio glavni izvor prihoda i ono, jednostavno, što kažem ja, mi smo živeli za taj kalem. Nažalost, danas je to malo smanjilo, mnogo se smanjilo. Koliko u selu sada ljudi radi? Pa, ajde da kažemo, možda desetak većih proizvođača. U Rasinsku okrugu ima malo više. Najveći problem tu što je paritet se izgubio. Veliki je ulog, a mala je zarada, ili čak desi se kad je loša godina kao prošla godina da nema zarade. Narod ne može da isprati tu finansijsku situaciju, računicu. A koji je, recimo, optimalan broj kalema da bi jedna porodica mogla da bude ekonomski održiva? Da bi ekonomska bila održiva porodica, prvo mora da imamo zdravu, sposobnu porodicu. Sada je to veliki problem kod nas u selu, što mi nemamo da nabrojimo na prste jedne ruke sposobnih četiri člana u domaćinstvu. Ko ima četiri sposobna člana u domaćinstvu, ta je uspešan i može da bude uspešan i kalemar, i proizvođač, i povrtar, bilo čega. U jednoj rečenici, kako biste mi objasnili, evo, skoro vek kalemarstva, šta ste rekli? Istrajnost. I slog. Da. I naravno, uvek ljubav. Koliko vi sorti ovde čuvate, a koliko smo osnažili, koje to sve nove magije i priče možemo da probamo i zbog čega će ljudi dolaziti u Srbiju? Pa,
Zavisi od godine do godine, ali naš asortiment kreće se od 20 do 35 sorti. Standardnih sorti je ono što tržište zahteva ili što kupac sam hoće da zahteva da donese svoj kalem okca, da mu okalemimo. Budu tu neke mađarske sorte autoktorne, ali ono sa čime se ponosim i što smo uspeli jeste recimo 90-ih godina da krenemo sa okalemljavanjem sorte tamjanika. 90-ih godina to su bile male količinice 50-100 kalemova. Ja sa jednim mojim prijateljem. I sada smo napravili veliku priču gde mi ni jedne godine nismo ispod 50-80 hiljada sadnica sorte tamjanike. Od 2007-2008. Godine iste smo krenuli sa razmnožavanjem sorte jagoda. Sorta koja je izumrla, koja je ostala po par čokota u župskim vinogradima. I isto sa prijateljem smo krenuli da razmnožavamo 10, 20, 30 kalemova. I sad već imamo više od 10 hektara. A krokan? A krokan uz dosta muke, već smo ih i njega napravili nekih 10 hektara. Pantelići za sebe vole da kažu da su tim. Ranko i Olivera sa sinom Slobodanom i ćerkom Miljanom šta god da urade ne prestaju da misle o kalemu. Zato se u Pantelića kalendarska može slobodno nazvati kalemarskom godinom. Velika mi je čast i zadovoljstvo što sam dobio lozu sa Hilandara da okalemim. Da ne dođe do zabune, to nije loza Svetog Simeona. To je stari čokot za ostali neke grčke sorte, znači stari čokot pre starog vinograda. Sada na Hilandaru imamo stari vinograd i novi zasad. To je neki čokot koji je zaostao, sačuvan možda 300-400 godina. I od tog čokotova, uz blagoslov, ja sam dobio te pelcare, to je doneo je profesor Nebojša Marković, gde smo okalemili jednu određenu količinu i na 31. mestu 2018. smo zasadili. Uglavnom je to zasađeno u portama manastira i crkva. Dobili su čokote par zaslužnih ljudi koji su učestvovali u tome i od tada mi imamo udruženje za negu i očuvanje loze, mi smo sad kažemo naše loze, poreklom sa Hilandara, gde negujemo, čuvamo, rezujemo, tradicionalno imamo svečano rezivanje, tradicionalno imamo svečanu berbu i po želji sveštenstva namenski okalemimo od te loze da se posadi u portama drugih manastira, crkava i tako. Kako kalem okalemi čoveka? Teško mogu da vam to odgovorim. Jednostavno, rađamo se sa time, živimo uz to, primamo te navike, ja znam da kažem, ušlo je pod kožu. Srodimo se, živimo za taj kalem, normalno i za uspeh, ostalo je sve vremenske prilike, neprilike i Božja volja. Trstenički proplanci i malene parcele izbrusili su ove domaćine i učinili ih oštroumnim. Zato idemo u Stragare kod Nedeljkovića. Jelena i Veroljub sa Mihajlom i Milenom osmilili su se da od sadnog materijala podignu svoje vinograde, proizvedu vino, a maštaju i o vinskom turizmu. Kalem se radio uvek manje, nešto do 30.000, mu smo to povećavali do prošle godine je bilo 140.000, ove godine 80.000 loznih kalemova. Sadnice, svaštarilo se, bilo je tu i paprike i paradajza i pijačarenja. Onda smo, skupljajući te baš pelcare za vinograde, muž je video kako vinarije, kako ljudi to pretaču da ne bi bilo loše da se podigne. Pa smo onda jedan mali vinograd od 25 ari toliko tamjaniku zasadili prvu. To je bilo 2015. godine.
a onda smo iz godine u godinu povećavali. Pa ajmo onako, malo bude muke pa smo ljuti, pa ovako onako, ali guramo. Bitno je da se radi. Tačno. Budemo mi onako, ali na poslu mora, posao ne sme da trpi. A to da li smo mi ljuti, to je za drugu priču. Vinograd traži slugu, tako da ta ljutnja... Da, jeste, gospodin, jeste. On mora da dobije sve šta mu treba, a da li smo mi namršteni, da li ne odgovara dan, da li to niko ne... U taj stari objekat sada su se uselile diplome. Jesu. Dobili ste nagrade za vaša vina. I to je jedan podsticaj korak ka svemu ovome. Bile su takmičenja, ocenjivanja vina. Mi još uvek tada nismo imali neke velike količine, a i nismo se bavili, ne bavimo se još uvek prodajom. Ali slali smo na ocenjivanje. I onda su se tako, svako vino je dobilo neku nagradu. I lepo, onda podsticaj, ajmo, pa, znači mi znamo nešto da pravimo, koga je neko, znači da je dobro. Ajmo da pretočimo sve to, da finaliziramo neki proizvod. Zašto bi prodavali sirovinu ako možemo i mi? Naravno, ako imamo višak, što da ne. A ako možemo da se širimo i da bude i tu su sin i čerka koji trebaju to da nastave. Da nastave posle. Da krenu našim tako stopama, oni u stvari da idu ispred nas, a mi smo tu da ih guramo. Da li ste promišljali o nekom biznis planu, o nekom vinskom turizmu? Da. Želje su velike i želja je više nego i sam cilj i samo ostvarenje, ja kažem. Lepo je kad čovjek nešto želi, pa vidjet ćemo koliko ćemo i šta ćemo moći da odradimo, da realizujemo te naše želje. Imamo prostora, financije su tu presudne, koliko ćemo i kako moći da izguramo do kraja. Vi ste upisali poljoprivrednu školu. Jeste. Zbog čega? Pa da ostane ovde sutra dan i da se bavim time. Reci mi, molim te, kako je to kad čovek raste uz kalem, kad uči kako se kalemi, kada zajedno raste sa vinogradom? Pa, svaki početak je težak. Ali kroz godine to se navikne se čovjek na to i tu smo gde smo radili. I ljubav je. Da. I ljubav je. Ljubav je. Treba čovjek se posvetiti tamo. Da. Kako vidiš tvoje imanje recimo za nekih 15 godina? Pa vidim ga mnogo veće nego što je sad. Vidjet ćemo. Hoće li biti više radnika ili turista? I radnik i turista. Da. Ste srećni? Pa uvijek. Kada ovako imaš decu koja ti daju podršku, suprugu, oca, majku koji rade, znači ovde ovo ne može da nikne za noć. Ovo je ni celo 10 godina. Kako sad imamo vinograd? 10 godina. Podižemo. I ovaj rod koji sad se vidi ovde, znači to rad naš pokazao. Vi ste se mladi uzeli, negde oko 20 godina ste imali. 20 i po godina. Zajedno 40. Da, zajedno 40. Punih 20 smo zajedno. Da, i 20 zajedno. Da. Zašto niste otišli u grad? Pa ne, nemam ja tu predstavu da živim u grad, niti bi ja mogao da živim u grad. Za mene je ovde ujutro kad izađeš, u 5 sati, u 6 sati, u 4 sata, zavisi kad je posao nalaže, mora da izađeš u vinograd. Nema lepši osjećaj i miris jutarnji nego na selu. Jeste, pa grad je, neko voli grad, ja ima to ne sporim, ima svoje prednosti, a grad je grad, da selo je selo. Znači, na selu treba da voliš i pogotovo ovaj vinograd što mi radimo, treba da voliš da to radiš. To ne može da radi svako. Znači, vinograd mora da imaš puno ljubavi prema njemu da bi ti to radio. E, posle ljubavi prema vinu... Pa ljubav je... Što nam ne manjka. Da. Da. Velika je ljubav. Velika je ljubav. Jasno je, sve će sa vama podeliti naši domaćini. Dar da daju najbolje od sebe, najsnažnija je motivacija mladima. Stefane, umeće, neverovatno. Da, umeće, šta da vam kažem. Kada si prvi put saznao za ovaj zanat?
Za taj zanat sam saznao prvi put kada sam imao 14 godina. U osmom razredu, tačnije na kraju svog osnovnog školovanja, što bi se rekao, u osmom razredu, bio mi je simpatičan i krenuo sam da ga učim polako posle. Da li su vaši, neko od vaših? Ne. Moji su se bavili poljoprivredom, ali ja sam se odlučio za nešto više. Da. I kako ste, gde ste naučili, gde ste osvojili meće? Upravo u ovoj našoj radnji, gde smo danas i da radimo. Tu sam krenuo i dan danas ostao. Šta vam je najbilo fascinantnije kad ste se upoznali sa starijim majstorima? Šta je to najvažnije? Pa, konkretno, recimo, taj deo, proces savijanja bureta. I nagorevanje isto takođe. To mi je nekako bilo najfascinantnije i naj... Koliko je temperatura tada unutra? Pa, tu temperatura ide od 200 do 400 stepeni, kad je savijanje u pitanju, a već kad je nagorevanje, onda se temperatura postepeno nagorevanja koriguje koja treba da bude. A kada se voda stavlja, zašto voda i vatra zajedno? Pa vatra bure da se greje, a voda kada se kvasi bure, ono tad dobiva mekoću, elastičnost, da ne bi se polomile dugi, da ne bi pukla neka od dugi. I taj spoj kompletan, uz dovoljno iskustva, dobije se pravilan oblik bureta. Koliko vremena treba, recimo, za ovoj bure, od koliko? 225 litara, to je barik. Barik bure. Koliko vremena treba da se napravi? Samo u ovoj fazi? Pa, u principu, nekih savijenje traje nekih pola sata, 35 minuta. Iza vas 150 godina tradicije u izradi barik bureta. Kad je počelo sve? Da, tačnije 1873. godine. Sve je to krenulo onako spontano sa jednim radnikom i tako prenosilo se s kolena na koleno i eto, posle 150 godina smo nekako došli na malo ozbiljniji korak. Miloše, na koja sva tržišta? Mi naše proizvode plasiramo mahom na domaće tržište, mada postoji izvoz pre svega za Kinu. I ovde po Evropi, Rusija, Grčka, region, računam da isto potpada po to, ali većina ide za domaće tržište. Milice, najveće, najmanje bure? Najmanje bure trenutno koje proizvodimo od 50 litara. A najveće je do 5000 litra. Koliko je to veliko bure? Pa, evo ovo bure, duplo veće. Jest, iza nas je 2200 litre, duplo veće. Pinterski posao je polukovački, kažu znalci. Obrađuje se drvo koje je umivano kako bi se sva gorčina sprala i to dve zime i tri leta najmanje. Sve kreće u šumi. Jest. Hrastova šuma, 100 godina stara. Odnosno, neki minimum po literaturi je 80 godina staro hrastovo drvo. Kitnjak? Hrast, kitnjak, jeste. Takozvani srpski hrast, koji raste na tim visinama od 400 do 600 metara nadmorske visine. Ide seča, znači, u fazi mirovanja. To su zimski meseci, novembar, decembar, januar i februar. I dalje ide u preradu. Znate što me je fasciniralo? Razmak između godova kod tog hrasta je izuzetno mali, negde u milimetrima se meri. Jeste, to sad zavisi od pre svega zemljišta na kom raste hrast. Zavisi i od položaja u samoj šumi, ali generalno hrast na kamenu je gušći u odnosu na recimo ovaj hrast ovde koji je faktički na livadi. I šta je važno? Da se znači ti godovi ne preseku tokom obrade? Vodi se računa o sržnim zracima. Znači, sržni zraci su faktički armatura. Služe za... Da prilikom savijanja ne bi došlo do pucanja jednostavno. Po njima se vodimo prilikom rezanja. To je takozvani radijalni rez.
On je dosta kvalitetniji od tangencijalnog koji se koristi za, nameštaj. Orošava se... Jeste, nakon razrezivanja, sad u zavisnosti šta radimo, da li je za, bačve ili za burad, obavezno je odležavanje. Znači, u letnjim mesecima ide orošavanje, to je obavezno i, napominjem, minimum 3 godine trebalo bi da odstari taj hrast da bi, bure na kraju bilo bure. Milice, ono što je zanimljivo jeste da vi čuvate zanat u njegovom, dakle, njegovoj suštini, u njegovoj biti, u saradnji sa jednom školom iz Kragujevca, reč je o dualnom obrazovanju. Da, upravo. Imali smo 2 učenika koji su završili u Kragujevcu tu srednju školu i dobili su zvanje pintar. Kada je deda dobio sertifikat? 1954. godine. I najmlađi, čini mi se, moguće čak i da je najmlađi u Srbiji pintar. Da, Stefan, on je dobio 2005. godine. Okay. Privredna komora je isto podržala se. Da, da, naravno, naravno. Vi primenjujete sve principe cirkularne ekonomije. Šta to znači praktično? Pa to znači da nemamo nikakvog otpada, da sve ono što ostaje, sve se iskoristi, da li kasnije u pelet ili tako nešto. Nameštaj. Da, nameštaj i tako. Ono što je zanimljivo, bure o kome smo govorili je preko 2000 litara ide za Hilandar. 2200 litara, to je bačva rađena za, stari podrum manastira Hilandara. Specifičnog je oblika, pošto smo tamo limitirane sa vratima koja datiraju još iz vremena Svetog Save, pa je bačva duža, a uža. Generalno, bačva te zapremine ima, malo drugačije dimenzije. Malo je viša? Jeste, jeste. Na boku je malo viša. Svesni da tradicija može da inspiriše mlade, planiraju da otvore vrata muzeja posvećenog pinterima i ovom danas vrlo retkom zanatu. Stefane, da li ste svesni koliko ste vi vredni svima nama? Pa šta znam, ja svestan sam, ali... Uživate u vašem umeću, uživate u tome što... Kako ne bih uživao, za mene je to umetnost. Za kraj, lepe slike i zanimljive priče iz sveta. Tradicionalni ručno rađeni tepisi glavna su atrakcija Kirgistanskog nacionalnog festivala tepiha. Došlo je oko 120 zanatlija da izloži i proda živopisne rukotvorine i tako pokaže kirgistansku nacionalnu kulturu. Tradicionalni ćilimi kirgijskog područja zovu se širdaka. Širdako je prošivena i često šarena podna i zidna ručno rađena tapiserija. Pravi se od ovčije vune koja se osuši i ofarba. Zatim se urola, a potom se crtaju šare i ornamenti. Ručno se šiju i zato se puno vremena i truda ulaže u izradu. Mladi se pridružuju zanatlijama u želji da nauče zanat. To znači da mogu da unesu mnogo novih ideja i mašte u izradu ćilima. Za izradu jednog širdaka potrebno je mesec dana. Na festivalu turisti su mogli da posete jurte, nacionalne nomadske kolibe. Pravljenje ćilima UNESCO uvrstio na listu nematerijalnog kulturnog nasleđa. Rumunsko selo Delureni obojeno je u ljubičastu boju. Ogromno polje lavande odiše lepotom i mirisom. Bio lavanda festival tradicionalno se održava svake godine. Polje lavanda u selu prostire se na više od 5 hektara. To je najveća sertifikovana organska kultura u zemlji. Uzgaja se sorta doneta iz Provanse sa velikim mirisnim cvetovima. Posetioci stižu u polje lavande rano ujutru, fotografišu se i uživaju u lepotama boja i mirisa. Postavljeni su štandovi sa organskim proizvodima od lavande, sapunima, mirisnim kupkama i eteričnim uljima. U Marokanskom parku Hasan II. U Rabatu održan je Međunarodni festival andaluzijske muzike koji se organizuje pod pokroviteljstvom kralja Mohameda. Posetioci su mogli da uživaju u spoju andaluzijske muzike i orientalne kuhinje. Sledeće nedelje odmaramo u selu Zatonje, a vodimo vas i na terensko jahanje u okolini Trstenika.